Lazar Tornik, Lazar Ćirić, pirotski poslastičar. Njegova poslastičarska radnja je naravno bila između dva rata u opet Knez Mihajlovoj ulici. Mislim da se zvala Zdravljak. I na zidu poslastičare stajalo je uramljeno pismo koje je Lazar Tornik dobio od Lava Tolstoja. Inače, ovaj naš Piroćanac je interesantan po tome što je dosta putovao, stigao i do Australije, a u jednom momentu svog života pitao se i o tome kako da čovek živi na ovoj zemlji, a da kasnije taj njegov put u onaj drugi svet bude lakši i odgovor na to pitanje potražio je od Lava Tolstoja. Lav Tolstoj mu je jedan put odgovorio, već drugi put kad je stiglo ovaj pismo, koliko se sećam iz tekstova koji se time bave, ovaj Lav Tolstoj je već bio bolestan i odgovor je stigao od njegovog sekretara, a uglavnom Lazar Tornik se ponosio tom činjenicom da je tom korespondencijom, da tako kažem, sa Lavom Tolstojem i eto, to je jedan detalj opet o Piroćancu koji je želeo da živi na malo drugačiji način od onoga kako su Piroćanci u to vreme živeli. I šta imamo od njega? Šta nam je dostupno? Gde možemo da pronađemo tako neke interesantne E tako, sad zapise? dolazimo do nekih žena koje su takođe deo ove naše priče o Lazaru Torniku, Lazaru Ćiriću, bio mu je nadimak i konzul. Znači, Piroćancima je bio vrlo, vrlo interesantan. Inače je otac doktora Save Savića, koji je opet značajan u tome što je doprineo iskorenjivanju nekih bolesti od u našem području, da je to dobio priznanje, u pitanju sifilis, recimo. Ali i naginjao ka tome da nas prosveti malo u toj oblasti zdravog života. Tako da je ostavio za sobom i deo tekstove koji se odnose na taj zdravi život i drugačiji način života na koji smo mi ovde, koji su ovde praktikovali. Tekstove, recimo, dopisnika Rene Zagrebačke 80. godine iz Pirota piše jedan tekst u tom, pa to je časopis Zagrebački. Onda Borislava Lilić piše takođe o njemu i nosi podatke koji su, kažem, urađeni uglavnom na osnovu sećanja porodice. Porodice, inače, ta pisma Tolstojevljeva ustupila muzeju, a onda ih je ipak povukla i nalaze se kod njih, njegovih naslednika. Tako da će priča u porodici živeti, a eto, kroz tekstove koje se pišu, koje se prenose, kroz ovako neka kazivanja, ostaće upamćen.